Veran, pravi prijatelj, pokretač svake zabave. Jedan od najpopularnije rase pasa na svetu, Labrador. A mi smo od ga ivašnici Beautiful Angel Star upoznali i najvećeg bucka bebu među Labradorima. Možemo li da kažemo da je ova beba trenutno mezimče u vašoj porodici? Naravno, apsolutno. Mezimac je samo zato što je jedini u leglu bio i da kažemo sam, bez bata i seke, ali napred je jako dobro. Malo pre ste mi ispričali da ste u jednom trenutku čak morali malo da ga sklonite od mame jer je mnogo jeo. Pa naravno, naravno, dobio je previše na kilaži, tako da je kao mali morao da se navikne na dijetu. Porodica Antić iz Tublina u svojoj odgajivačnici trenutno ima 10 odraslih pasa i 2 legla. Važno im je da svakom psu posvete dovoljno pažnje. Svi smo uključeni u to i svi to radimo iz ljubavi. Znači, mi smo krenuli kao sa jednim labradorom, uzeli smo ljubimca, onda smo krenuli malo na izložbe, to se nama zavrtilo u glavi, zavoli ta takmičenja, te izazove i naravno ove male bebe štence bez kojih ne može da se održi nijedna odgajivačnica. Do sada su tri ženke uvezli iz Rusije, što se pokazalo kao sjajan potez, jer legla su sve kvalitetnija, a oni koji se odluče da kupe labradora iz ove odgajivačnice su prezadovoljni. Mi ne gledamo bukvalno da samo prodamo psa, nego gledamo već kome će taj pas otići, u koje ruke, gde. Naravno, imamo dosta uspeha, što kažemo, dosta prijatelja sada iz inostranstva, od Bugarske, Mađarske, Nemačke, Amerike, tako da imamo pse svuda po svetu. Savet za one koji se odluče da kupe psa je da obrate pažnju na sledeće stvari. To štene koje košta nešto malo više nego ono prosječno, da kažem, ili 100 eura, nosi sa sobom šta? Znači da su otac i majka provereni roditelji, da su snimljeni kukovi, laktovi, da imaju neke krvne testove, znači određene genetske testove, znači da su išli po izložbama, da su osvojili neke titule. Najveća zabava, ali i obaveza Antićima je kad stignu štenad. 24 sata kad dođu mališani mora da se pazi, da se gleda, da se čisti, da se neguje. Naravno, majka, ženka tu vrši veliki posao jer ih čuva, liže, pazi, neguje, doji i to je njena najveća zasluga. Labrador je nekada bio lovni pas. Danas je ipak pas koji se preporučuje za porodicu, za dvorište. 80% naših pasa živi u domovima, znači u stanovima, u kućama i to je fenomenalno. Znači, lako se prilagođavaju svim uslovima i u kući i u svemu, znaju gde im je mesto i kad im je vreme da vrše nuždu i ostalo, tako da bez problema mogu da idu u stan. Glavne karakteristike su im i preporuka za najboljeg ljubimca. Ono što sam ja, znači iz iskustva video, da su jako predobri, da su jako pametni, inteligentni i da su jako prevrženi porodici. Nisu neki psi čuvari, da kažemo da će to da sačuva dvorište to, ali da najavi svakoga hoće. Također, dresura kod ove vrste pasa uglavnom nije problem. Jako su laki za dresuru i bukvalno se dresiraju onako što kažem od malih nogu kad krene neka socijalizacija, samo priča i učiti s njima i oni uče od nas i to je to. Ishrana je jako važna. U pitanju je pas koji može mnogo da pojede, pa pored različitih vrsta granula, obavezno ishrana mora sadržati i sledeće namirnice. Psi jedu meso, pirinač, testeninu, naravno i hleb. Nisu teški što se tiče hrane, naravno jako su proždeljive, mogu da pojedu sve, znači i nikad im nije dosta, ali može da se skupi. U odgajivačnici porodice Antić posebno mesto zauzima jedan crni labrador. To je Armagedon, na koga smo jako ponosni, on ima trenutno 9 godina i polako se sprema u duboku penziju i da bude tu samo eto kao baš pravi ljubimac. Za labradore kažu da prate emociju vlasnika, da su uvek spremni za igru, ali i maženje, u što smo se i uverili.